Кошарка смрдлива. Шта се ти мешаш, ко се весели? Кошарка смрдлива. Мам се веселим колко хоћу. Ово никад није било да се људи веселе да неко... Па није било, сад је први пут. А да је зло једно. Ти си зло, видимо се на суду. Видимо се на суду. Чавећим курвама, ти се веселиш. За дечка који, јеси питала њега за његов живот? Дај проблем! Јеси га питала за живот? Ти што кукњаш о свом животу? Си питала како он живио? Nego se bori za sebe i svoju majku. Mrš. Da, izvrnuo ti krevet. Jel ti sultan ja izvrnuo? Ja ti treba svađa da ti ostane. Ti treba svađa da ti ostane. Što je rekla da nastavlja muževe. Što je nastavila momke i muževe. Što se k*** za pare. To podržava. Nemoj ti da mi pričaš o tome, molim te. Daj, ajde. Ni o kocki, ni ni o gledalci. Na sudu se mi vidimo. Ono neće nikad nije bilo. Ne to bilo i malo i protivno i kuroško. Bude drugačija. Mrzve tamo, bre, govor še je ovo jedno. Na sudu ćete, Jana, će da vidim da će to biti. Aj, čuvaj mi se, drži se. Pa naravno da ste veseli što je Borica ostala. Ne, nego ću da se veselim zato što je ceo da mi je se radio što čovjek izašao. Govno jedno. Jesi pitala ikog ovdje kako mu je u životu? Samo je tebi teško. Plaćeno jedno. Plaće svili skupo cijele dane. Ovo je dečko bez oca kojim je otac bio naš ko. Sam legenda. Da ja ti kažem. Da ja ti kažem. Intuici. A šta ponižavaš ako si mu oca? Poštovala šta? Raduješ se da je ono otišao. Evo ko si ti. Evo gledalo tebe. Evo gledalo ko si ti. Zato što si gledano, ti mi nisi dala ruku kad sam ginuo tu za tebe, nego si me otuživala i ne znam što. Mrzve, danas si mi rekao, da si mi rekao. Cijeli život, ti ćeš cijeli život bit kvarna, pokvarena, nikakva. Izješće te, sujeta ljubomora. Suje to je ti, ja sam sve, ali to nisam. Izješće te zlo. Nikada. Na faci ti se vidi. Mrzve, tamo bre. To ti je rekao čovjek koji te zna 30 godina, živeo s tobom 30 godina. Da se pretvorila u zlo. Ti ćeš da mi kažeš. Ti ćeš da mi kažeš. Pa zlo je u tebi. Ti si ljudsko zlo. Ti pokazuješ zlo. Ti si ljudsko. Ova djeca što se veseliš da idu, nemaju očeve, bore se za sebe i svoje majke. Znaš, dok nam ti prodaješ priču, ovdje meni prvom si ju prodala. Pa se veseliš sa kurvama. Sa kurvama koje pričaju da rastavljaju muškarce. Evo ti je prijateljica rastavila muškarca od djevojke. Skloni se od mene! Smeće, prva si mi se obratila!